kako je Nebojša Stefanović odleteo iz MUP-a i tako dalje, i Dijana Hrkalović, pa samo setimo šta su radili. Pa smo to zaboravili. Da. Pa smo to zaboravili. Hoćeš da mi kažeš da sa tim nema veze Željko Mitrović? Ima i tekako. Hoćeš da mi kažeš da nema veze Ceca? Ima i tekako, pa kod nje u vrh sofre ili na vrh stola kao što ja sad sedim, tako je sedeo Željko Nebojša Stefanović kod nje. Na svakoj slavi. A šta pričamo, sada ne znamo to kako se dešava, šta. Oni su mu punili baterije. Naravno, i sad ne znamo to da se to dešavalo tako. Ma nije nego, pa svi znamo. Željko Mitrović, Nebojša Stefanović i Vučko iz Informera. I Aca Rodić iz Kurira. A Željko Mitrović vas baš dugo sabotira? Ma naravno, zato što mu smetam. Znači, oni su namestili igru. Da bi se ja i Vučić posvađali. Nismo imali ništa nepodeljeno u životu. Oni su namestili igru. I to je to zlo koje njemu non stop ugurava u točak, znaš, on taman krene čovek i to sve dobro uradi i onda se pojave njih nekoliko